trenutno najnovije udruženje zastavenih radnika, članovi radničkog otpora Udruženja manjinskih akcionara Srbije, odnosno svi bivši radnici Zastave, jednom rečju. Pre nego što dam reč ljudima iz Udruženja zastavenih radnika, ja bih vas zamolio da budemo ovako i u buduće solidarni, jer bez te nedostajuće radničke solidarnosti nema nikakvih rezultata, sve se svodi na praznu priču. Evo, ja bih zamolio Nešu i vašeg predsjednika Udruženja zastavenih radnika, gospođu Živku. Evo, Živka neka kaže nešto, pa neka kaže Neša, neka vam se obrate, pa ću ja posle. Dobar dan, ja sam Živka Vulović iz Udruženja bivših zastavenih radnika. Pošto smo se na prošlom okupljanju dogovorili da se solidarišemo sa Radišinim pokretom otpora i koji vodi naše kolege koji se bore za ostvarivanje svojih prava, eto, hteli smo i danas da to dokažemo što smo obećali, došli smo ovde i nadam se da ćemo se u buduće okupiti u većem broju, da ćemo naše proteste da radikalizujemo, da će više ljudi doći i u ostalom, pošto se borimo za iste ciljeve. Evo sada kolega Regala. Ja nemam šta da ste predstavljam, mene svi znate, manje više. Ja pozdravljam sve okupljenje ovde i pozvao bi još kolega da dođu u što većem broju, se izborimo za naša sva prava, koji smo prevareni, koji nas se prevarilo sindikat, naše bivše rukovodstvo, na čelu sa gradonačelnikom Veroljuba Stevanovićem. Ja samo bih vam još rekao da bi trebali u što većem broju se okupljamo jer se borimo za svih naša prava. Da su neke pare u pitanju, bilo bi nas mnogo više sada. Znači, ja bih samo toliko imao da pozdravim sve kolege koji trebaju još da dođu, da se pridruže nama i našim zahtevima. Toliko od mene za danas. Hvala, Nešo. Evo, pre nego što se budemo obratio Udruženju manjinskih akcionara, članovima Udruženja zastavenih radnika, nešto da kažem za svoje članove. Ono što mi radimo trenutno se nalazi u Vrhovnom sudu, a o detaljima ćemo kad se završi ovaj skup, dođite kod kancelarije, kod prostorija Udruženja akcionara. Da ne detaljišemo ovde pred opštinom. Inače, ide u pozitivnom smeru. A sada bih, što se tiče zahteva Udruženja zastavenih radnika, kojima sam ja u prošli ponedeljak ovde dao podršku, u ime akcionara Srbije i u ime radničkog otpora. Pošto ovi iz medija vidimo danas nema televizije Kragujevac, naravno i neće da bude, jer to je servis gradonačelnika Veroljuba Stevanovića. Verko, je li ovo narod ispred opštine, šta je ovo? Gde ti je tvoja medijska kuća, politički servis? I tvoja promoterka? Veroljube, niko ne sme ovako otvoreno da ti kaže u lice ono što misli. Ovaj narod si lagao i varao godinama. Tu gde jesi, došao si isključivo zahvaljujući problemima koje su se dešavale u Zastavi. Obećavao si brda i doline, učestvovao si u svim mogućim manipulacijama, zajedno sa tvojim sindikatima. Da li ste ti i ti tvoji sindikati izgubili posao, Verko? Vi ste se debelo koristili o probleme u Zastavi. Ono što jeste bitno, pregradio nas je Sveti Nikola, da znate, ono što sam vam obećao i bilo je zakazano nešto u vladi Srbije za petak. Bio je drugi dan Svetog Nikole, kad su zakazivali nisu obratili pažnju. Pričam za Udruženje zastavenih radnika. U toku ove nedelje ćemo sigurno otići na razgovore u Beograd sa onim zahtevima koje su ovde pročitali prošli put vaši predstavnici. Znači, to su zahtevi, ali ne ono kako je prikazala televizija Kragujevac. Evo ljudi moji, ajde malo logično razmišljamo, logikom. Da li može dželat koji je doveo žrtvu
do prosjačkog štapa da bude spasilac? Samo mi to objasnite. Da li dželat može da bude spasilac? Pa naravno da ne može. Najbitniji zahtev ovde, što jeste među onim vašim zahtevima, a radi se o formiranju tranzicionog centra. Zašto je Veroljub Stevanović i sindikati Zastave 2008. godine, imamo dokumenat, znači ovo nije priča na pamet, napravili isključivo jednu političku priču, medijski lepo propraćenu, o formiranju tranzicionog centra, da bi obmanuli Zastavine radnike kojima treba da vide leđa gore iz onog kruga, kako bi bezbedno prišli i započeli neviđenu pljačku u Šumadiji. Znači, pljačka nad imovinom Zastave je neviđena pljačka koja se dogodila u zadnjih 20 godina. O čemu se zapravo tu radi? Radi se o prodaji ne samo opreme i kompletnih linija koje sada rade po nekim privatnim firmama po Vojvodini i rade po nekim privatnim firmama i po Šumadiji. Ta oprema je prodavana preko Zastavinog Reomata, preko otpada za par stotina evra, a preprodavana za više stotina hiljada eura. Molim vas, da ste dobro čuli, par stotina evra se uzima mašina neka, a onda se preprodaje za par stotina hiljada eura. To je strašno. Da li neko treba da snosi odgovornost? U Srbiji, kad se pomene ime Zastava i Zastavini radnici, naravno, nailazilo se na verziju na ostale radnike koji su završili, kako su završili, neki u stečajevima, neki bez igde ičega. Ali, ne može niko da prebaci Zastavinim radnicima da su plaćeni iz budžeta svih građana ove države. Mislim na one zadnje ture koje su otišle sa onim otpremninama, zato što je realan izvor prihoda postojao. A to je oprema koja je pre dolaska Fijata iznešena iz Zastave i samog gvožđa. Šta je prodato? Radi se o cifri preko 5 milijardi evra. Veroljube, gde su 5 milijardi evra? To je ključno pitanje za ceo grad. Koliki je to budžet? O čemu pričati? Da li tvoj politički otac Mlađo, koji je držao ključne resore u državi, a držao je resor financija i resor privrede, što vas dva niste ispunili obećanje koje ste dali svim građanima da napravite taj tranzicioni centar? Pa niste mogli, jer ste zapošljavali preko partije, preko stranke. To je istina. Da je formiran tranzicioni centar, onda ne bi moglo da zapošljavate preko URS-a. URS ste napravili upravo na partijskom zapošljavanju. I onda, gle cinizma, izlaze oni u kampanji i pričaju. O čemu pričaju? Da neće više da bude partijskih zapošljavanja. Pazi drskosti, pazi bezobrazluka. Kritičari sopstvenih radnji. Ali u Srbiji sve prolazilo. Narod ranije nije želeo da čuje istinu. Ni koga je doveo dotle, ni što ga je doveo i tako dalje. Ovde se pokrade više milijardi evra, niko nije napravio završni račun prodaje opreme u Zastavi i prodaje kompletnog gvožđa koje se zateklo u onom krugu. Svi znate da je 20 feninga otpadno gvožđe na kilo, je li tako? Da je tona 200 evra. A koliko gvožđa je imalo od Gromovića do Zvezde? Bili ste u krugu Zastave, kad bi se ono sve izmerilo. Gde je ono otišlo? Da li je neko bilansirao to? Pa smo gledali svojim očima kod Grošnice kako su kipovane univerzalne mašine iz kamiona. Što je sve to rađeno? Na to pitanje neko će morati da da odgovor. A ono za šta se mi okupljamo se da bez obzira koja vlast bila,
mora da se ispuni ono što je potpisano kao obaveza prema radnicima. Pre svega, formiranje tranzicijnog centra i zapošljavanje bivših zastavinih radnika koji su prošli sve obuke, kako oni kažu, edukacije u zastavine komponentaše. Jel tako? I njihove dece u Fiat, Veroljube Stevanoviću. Prošli put, pre 7 dana sam čuo šokantne informacije. Da niko od one grupe ljudi, ničije dete se nije zaposlilo. To je bruka, to je blam, to je sramota. Ovde znači imamo dokumenta koja nesumnjivo i naborivi dokazi da se to prihvatili obavezu. Nije prihvatio samo Veroljub Stevanović obavezu, nego država Srbija. Taj dokument je potpisao bivši premijer Mirko Cvetković i on je po svojoj suštini obavezujući za svaku vlast. Zato i treba s argumentima, kao što ćemo uraditi, otići sa svom raspoloživom dokumentacijom, naravno kod relevantnih ministara i ministarstava, da ih upoznamo, možda ovi kriju, možda ljudi ne znaju uopšte šta su ovi potpisali. Da li su ti potpisi služili za dnevno-političke kampanje? Vidjet ćemo. I ono što je mnogo bitno i važno, da sa ovog skupa, prošli put smo bili saglasni, ali ja bih molio da to ponovimo. Da li je sporno da zatražimo obelodanjivanje ugovora sa Fiatom? Da svaki bivši radnik, svaki građanin zna šta je tu potpisano, od koga se krije to i što se krije. Nemamo mi ništa protiv Fiata, apsolutno ništa. I neka radi, i treba da radi, i želimo mu sve najbolje. Ali prilikom zapošljavanja, ipak, oni koji su odlučivali trebali su da imaju u vidu šta je tu sve bilo prioritet i ljudi su napustili radna mesta, prihvatili jedno šikaniranje i ponižavanje kada su išli na one obuke, na one časove. To je bilo svojevrsno ponižavanje. Sada te ljude neko mora da zbrine. Kako? Postoje više načina. Prošli put smo ovde pričali da imaju ljudi jedan spreman projekat, gde aktualna gradska vlast zna za taj projekat, a to je projekat pravljenja reciklažnog centra ovde u Šumadiji i može da se tako napravi u celoj Srbiji. Da ljudi koji su izgubili posao, jedan broj ljudi nađe zapošljavanje na tom projektu. Drugi deo priče. Mi imamo neke preliminarne informacije, ako bude Fiat montirao još jedan novi automobil u Kragujevcu, da će biti potrebno oko 2000 radnika za zapošljavanje. Naravno, da bismo pre svega nametnuli priču da je to neko preuzeo obavezu, da deca zastavenih radnika koji su izgubili posao, koji su, da ne kažem, sada socijala, potrošene su otpremnine, potrošeno sve, koji su prevareni i izdaja je postojala na relaciji sindikati, gradska vlast, rukovodstvo. Jel tačno? Znači, sindikati su najveći krivci za propast radnika, ne samo u Kragujevcu, nego i u Srbiji. To su jednostavno interesne grupe koje gledaju samo sebe, a manipulišu interesima radnika. O meni ste čuli sve i svašta, da budemo otvoreni i iskreni. Evo mene i posle 10 i posle 12 godina, istu priču. Kad kažu vam, kupio ga taj i taj, slobodno to mi kažite. Jer taj koji se pojavi, da li je tajkun, da li je bilo ko, ni kao radnički otpor, ni kao udruženje akcionara Srbije, ni ja kao Radiša Pavlović ne dugujemo nikom ništa, samo Bogu dušu i ono što smo obećali to ćemo i da radimo. To da znate, to je istina. Svako onaj koji pokušava
Naravno, posle ovog skupa krenut će misionari politički, oni kojima se krnji interes ovakvim načinom i okupljanjem ljudi i pravljenjem solidarnosti, da pokušaju da minimiziraju sve ovo, da pričaju o nama svakojake priče. Ja vas molim da to ignorišete. Ja njih javno pozivam na bilo koju televiziju, znači na bilo koju televiziju, od gradonačelnika Veroljuba Stevanovića, sindikata i rukovodstva, svi, ako smete, na okrugli sto, da vidimo ko je šta radio. I to je prava istina. Ali ne treba se samo baviti kritikama, treba predlagati i rešenje. Verko je prošli put, kad smo ovde paralelno držali skup, rukovodstvo udruženja zastavenih radnika obećao sastanke neke u sredu i četvrtak. Znači ništa nije sporno. Naravno da treba da odu vaši predstavnici da vide o kakvom se skupu radi, koliko je tim ljudima potrebno radnika da bi se krenulo sa zapošljavanjem. Naravno da to treba da se radi i da se prisustvuje svakom takvom sastanku. Nikad ljudi ne treba lično da iznose iznad opšteg. Ja ništa lično nemam protiv Veroljuba Stevanovića, ali da sam osvetnik imao bih. On dobro zna, sluša šta ja pričam. Imao bih, ali ja to ne želim da iznosim. Znači ne želim. Štetu koju mi taj čovjek pravio zadnjih, da ne kažem, 10 godina je nemerljiva. Ja ovde nisam, evo, prošli put i sada, zadnjih godinu dana, članovi naši simpatizeri nisu došli ovde, jel tako? Nismo došli. Da ne kažu, ajde idemo namerno, ne idemo. I danas neko ako pokuša da prisvaja iz politike bilo gde ovaj skup, neće mu poći za rukom. Nas ne može da vrbuje i kupi niko. Mi koristimo politiku i političare za ostvarivanje radničkih ciljeva i interesa. To je ono što njima smeta. Zato što ne mogu da na nikog utiču, da vas vodimo žedne preko vode, kao što su to radili sindikati u prethodnom periodu. Jel tako? Znači sindikati su izlazili za određenim svojim predlozima, navodno oni se nešto bune, kad vide da su svi oni ostali na radnim mestima, počev od prvog čoveka sindikata, Zorana Mihajlovića, koji je najkrivlji za situaciju u kome se svi nalazite. Znači najkrivlji, taj isti Zoran Mihajlović je omeo i članove udruženja akcionara i radnički otpor u ostvarivanju ciljeva za koje smo se mi okupili. Evo vi radnici iz udruženja, vi ste uzeli razliku u zaradama na 4 godine. Naravno, mi smo svi možda zajednički u nekom periodu dali nemerljiv svoj doprinos priznanju tog duga, koga su sindikati sakrili. Znači, sindikati su to sakrili 2001. godine. Mi smo morali da protestujemo 5 godina da bi se taj dug priznao. Znate i sami kako se kasnije razvijalo. 2008. godine Veroljub Stevanović, Mlađan Dinkić, sindikati sedaju, potpisuju protokol, pokušavajući da prisvoje tu akciju. I malo dete u gradu Kragujevcu zna čija je zasluga ostvarivanja priznanja tog duga. Svih bivših radnika koji su godinama demonstrirali protestujući za prvo davanje obračuna i javno priznanje duga. Taj isti Zoran Mihajlović dan danas, što sam pomenuo ovo, da znate šta je njegov zadatak, koga ima u šaci, njegov problem, potpisuje anekse ugovora o odlaganju novca. Ostalo je 1000 ljudi koji nisu uzeli taj novac, da znate. Vi ste uzeli, tako ste odlučili, ništa nemamo protiv. Jedna grupa ljudi iz ove grupe će uzeti mnogo veće pare, toga znate. I nemojte da se stvara averzija, jer vaši zahtevi iz udruženja su malo ozbiljnije prirode, a u njima će se prepoznati i ovi koji su bili u radničkom otporu i udruženju akcionara. E sad, Veroljube Stevanoviću, da znaš, to mora, širite tu zastavu, taj transparent otpora. Evo, kažu bivši radnički otpor, evo ga Verko, transparent, evo i ljudi. Znači živi, to je otpor radnika bivših prema pljački, prema korupciji, prema onome što ste
ste vi radili. Evo ga živi, evo ga transparent. Ovi sa televizije Kragujevac kažu, bivšeg radničkog otpora, koji je gledao vesti u prošli ponedjeljak, video je u 4 sata kad su pravili vesti na televiziji Kragujevac, nisu prikazali ni ove ljude što su stajali ovde, prekrojili su informaciju i samo prikazali informaciju iz kabineta Veroljuba Stevanovića. Već u 7 sati su prikazali, ali između ostalog, njihov komentar je bio da je protest udruženja bivših zastavenih radnika podržao i Radiša Pavlović. A što i? Kad sam ja bio protiv radnika, Verko? Zato što nisam hteo da ih lažem kao ti i Zoran Mihajlović. Jel ti to problem? A ne znam kako ste spremali samo tu informaciju, meni to ne smeta. Niti sam sujetan čovek, niti sam čovek koji pati od kompleksa. Naravno, svaki radnički protest koji ne vode sindikati, kupljeni, korumpirani, ima naroda podrži i ja sa njim na čelu. Svaki. To je solidarnost. I da znate, ni ovi zahtevi bivših zastavenih radnika, ove zadnje grupe, ne mogu da se realizuju ako se ne stvori ozbiljnija masa. To svima mora da bude jasno. Znači, a ova masa je već ozbiljna. Znači, jedni druge moramo da podržimo i pomognemo. To se zove radnička solidarnost. A to su oni uspevali u prethodnom periodu, cepkajući grupu po grupu radnika. Sada oni koji su ostajali u zastavi i oni koji su odlazili, imali su suprotne interese, jel tako? Tako je. Znači, suprotni su interesi bili. Bez obzira što smo mi pričali da će tranzicija da pokuca na svačija vrata, da će svima da se desi isto, ljudi nisu verovali do koje mere će ovo da ide. Kad su se uverili, prihvatili su narod, znači, ćuti, sluša, trpi. Kada svi budu shvatili i doživeli da su prevareni od jedne grupe ljudi, tada će se naravno organizovati i došlo je vreme, sazrelo je vreme da zaživi ta radnička solidarnost, da jedni drugima pomognemo da se ciljevi ostvare, da ne čekamo sindikati da se mešaju, jer ako budemo čekali sindikate, to je isto ono što se kaže kod mene u Gornjoj Gruži, čekaš zapršku iz sela. Nećemo da čekamo zapršku iz sela, rešavat ćemo sopstvenu sudbinu i sopstvene interese onako kako mi najbolje možemo, znamo i mene. Ali, idu vam i izbori, Veroljube Stevanoviću. Ne znam kako ste uspevali do sada da amortizujete onolike krivične prijave. Preko koga? Ali evidentno je da ima podosta elemenata za reviziju istih. Sada bih još jednu temu, vrlo kratko. Zastavu inženjering. Svojevremeno, znate koja zgrada kod Varteksa, za dug od 5 miliona, gradska vlast na čelu sa Veroljubom Stevanovićem preuzima kompletnu zgradu. To je bio projektantski biro. To su sve bili iskusni projektanti koji su, pola njih je projektovalo ovaj grad. Šta im je bilo potrebno? Da znate u kakvim se ljudima gore radi. Ovo nije nikakva mržnja, ništa, ovo je istina. Sušta istina, neka siđu i neka demantuju ako smeju i neka izađu na televiziju. Šta su radili kad su ušli u prostorije Zastave inženjeringa? Imaće prilike, saznaćete istinu. Pokupili su sve projekte i nabili u podrum Doma sindikata. Pokupili su računare i hard diskove. Gde je to završilo? Pretpostavite, nećemo da se bavimo tim stvarima. To neko od nadležnih tužilaca i nadležnih službi treba da ih pita. Ali, onako kako su završili radnici Zastave inženjeringa, ne do Bog nikome. Ti ljudi su ispali, kako ovi znaju savremenim rečnikom da kažu, kolateralna šteta. Čija šteta? Pa isto je gradonačelnik bio Veroljub Stevanović, ali ih je imalo malo.
Tu je bilo 50 ljudi, veoma malo. Oni nisu bili spremni da daju podršku nikome. Neće da daju podršku. E onda, svest proradi pa kaže, naš narod, ti nisi htio da daš podršku meni, neću ni ja tebi. Tako su oni razmišljali. I zato su došli tamo gde jesu. Ja sam im nešto pomagao i kad ih zovneš ovako na skup, da jedne druge pomažemo, oni svi imaju svoja posla. Ja sam samo to prikazao kao primjer da treba u buduće zajednički da delujemo, jer imamo zajedničke interese. A u međuvremenu, što se tiče nulte tolerancije koja se najavljuje u borbi protiv korupcije, u ovom Kragujevcu do sada nismo vidjeli tu nultu toleranciju. Ko odgovara u Kragujevcu za bilo šta? Niko. Osnovano se pitamo ko štiti te ljudi i zbog čega. Znači imamo sijaset pitanja koji bi trebali da polože neke račune građanima, ne mora nama. Neka država radi svoj posao, a ne mora radnički otpor uma Srbije i sad udruženje da izigravaju dežurnog policajca. Jer mi moramo izgleda da pritiskamo institucije da rade svoj posao. Svojevremeno smo bivšem načelniku SUP-a Ivanu Đoroviću nosili glave šećera Veroljubu Stevanoviću. A znate zbog čega? Svi ste gledali pripovetku Glavu šećera. I znate, mi smo trenutno u toj fazi. Oni su umislili da su Bogom dani, da ono što su zgrabili i na neki način se domogli nekog kapitala, da će im to biti za vijek vekova. E pa neće moći. Kragujevac je radnički grad, Verko, i oni u buduće kad budemo zakazali sastanak, ovo niko nije pozivan telefonom, ovo su ljudi došli po dogovoru sada, gde smo se dogovorili sa prošlih skupova. A ja ću vam reći, 27. na Svetog Savu, Verko, jedne godine, pre 10 godina smo Vlatko Rajkoviću ovde dolazili na Svetog Savu. A sada ćemo tebi da čekamo da prođe Nova godina. Znači da čekamo da prođe naš pravoslavni Božić, da prođe Srpska Nova godina, da prođe Sveti Jovan, a eto nas na Svetog Savu. Da zapamtite, znači na Svetog Savu ne bi trebao niko ništa da ima obaveze. Da li je prihvatljivo za sve vas da se ponovo vidimo tamo kod krsta? Možda će se naprave neki rezultati. Kako će oni ovo da doživljavaju? Kao pritisak? Neka bude. Da, naša je obaveza da ih upozoravamo na posledice nečinjenja. Nije ni sada kasno, Veroljube, da praviš tranzicioni centar, ali moraš da isključiš privatne agencije za zapošljavanje koje ste napravili svi zajedno umjesto tog tranzicionog centra. Jel tako? Znači napravljene su privatne agencije za zapošljavanje koje i kada pošalju radnike ili u neku firmu Fiatovom komponentaša ili bilo koju firmu, znate koliki procenat uzimaju. Ljudi moji, to je strašno. Pa Verko, čiji su to ljudi u gradu Kragujevcu? Koji su to ljudi koji imaju moć zapošljavanja da im se odvaja procenat od nečeg rada? Ko kome uzima kožu s leđa tu? Vi treba da radite, neka grupica ljudi koja je smislila jedan model da vas pošalje kod nekog privatnika, ona će da uzima određen procenat od vaše plate i zarade u dogovoru sa poslodavcem. Zato i ovaj nov zakon o radu nimalo nije sjajan i nimalo se meni lično ne sviđa, ne znam za vas, što ga upravo vode sindikati. Ti sindikati isti su bili u funkciji prodaje radničkih interesa, ali sve vreme tranzicije. Znači sve vreme tranzicije sindikati su prodavali radnike. To je analiza istinita koja je lako dokaziva, gde svi pojedinačno to znate. Sada da se vratim i na one druge zahteve vaše, što se tiče i samog zapošljavanja, da moramo svi zajednički biti uporni, istrajni, da opstane udruženje bivših zastavenih radnika u svojoj funkciji i da ne podlegne
izazovu koji će najvjerovatnije ponuditi aktuelni gradonačelnik. Znate, kad mi nismo htjeli da prihvatimo neku kombinaciju u 22. decembru, pošto sam ja zastupao radnike 22. decembra, ispred Udruženja akcionara Srbije, onda je došao neki lik i rekao mi, ne dira vam niko prostorije ako budeš se pomerio i tako dalje. Da se ne desi slično. Skupština grada Kragujevca vama je dala neki prostor kao udruženju, nadam se da će gradska vlast ostati pri obećanom, da će odraditi sastanak sa vašim predstavnicima, izabranim od strane vašeg rukovodstva, da će ti ljudi isto ispuniti svoju misiju i da neće doći u iskušenje da bilo šta nepromišljeno odrade. A paralelno ćemo u Beogradu otvarati vrata po vrata i rešavati ono što su ovi 3 godine držali kao neke zahteve. Oni misle, ako su dali neku prostoriju udruženju, da su rešili kompletan problem. Pa nije vama bio zahtev davanje prostorije. I nas su došli plaćena grupica ljudi, kad nisam hteo da im prihvatim njihovu ponudu, upali su sred bela dana neki klinci plaćeni od strane Milana Spasojevića, čuvenog Spaleta iz Delte, kako kaže Verko, njegovog drugara, čoveka koji je organizovao prvi dil deviza kod Krsta. To je Milan Spasojević sa svojim ljudima. Svi znate kako je ova država pljačkana. Niko nije mogao da iznosi pare iz Topčidera, nego samo odabrani svojevremeno. Ja se slažete? Pa sve priče mora čovjek da odane, da im se kaže da znamo i ko ste i šta ste i da vašu igru ne prihvatamo. Prihvatamo samo ono što je interes svih, zajednički cilj. Zahtjevi postoje, pre svega se odnose na formiranje tranzicionog centra, na zapošljavanje bivših radnika koji su prošli obuku i njihovu decu, zapošljavanje njihove dece. To je obaveza koja stoji u potpisanom protokolu. Sljedeća stavka, da im se ponudi rešenje za jedan broj ljudi, to je formiranje onog reciklažnog centra, tako? To su najnormalniji zahtjevi. Mi predlažemo i rešenje, ne kritikujemo samo, ali s druge strane dodajemo, znači, obelodanjivanje ugovora sa Fiatom, da ne ovi ne pretvore to da mi pravimo medijsku hajku na Fiat. Ne, mi samo želimo kao građani da znamo šta se tu potpisalo. I sljedeća stavka, ko je uzeo novac od prodaje opreme i svega onoga što je išlo preko otpada u Zastave. Gdje su pare završile? Je li to sporno? Ja nećemo kao ljudi, vređaju nam inteligenciju. Kad kažu da nas je izdržavao budžet Republike Srbije, da smo mi plaćani iz budžeta na teret svih građana, to su mediji u stanju da ispričaju. Zato mi smo imali sredstva iz realnih izvora da budu svi radnici bivši Zastave namireni, a što nisu, odgovore će morati da daju aktuelna gradska vlast, sindikati. Oni su jedina adresa i njihov mentor Mlađan Dinkić, Miškovićev sestrić. Sada, cela država se svodi na istragu protiv Miškovića, vidimo vade i Radulovića iz Naftalina da svedoči o C-marketu. Pa gde je bio Radulović do sada? Sve su to isti ljudi. Ali bolje ikad nego nikad saznati nešto. Oni će tek sada da otvore razne priče koje narod nije znao u Srbiji. Ali mi nećemo ići daleko u tu priču, nas zanima ono što je naš interes, radnički i solidarni da bude. Da li smo uspjeli da približimo interese bivših radnika koji su po grupama izlazili iz Zastave i varali ih sindikati? Mislim da smo uspjeli. Jel možemo u buduće zajednički da delujemo i da nastupamo? Pitam vas otvoreno ovako. Ja bih vas molio da bi bili sigurni, a da i on vidi, i on, da aklamacijom, jel možemo zajednički da delujemo, da podignemo ruku? Hvala. Jel ima neko protiv toga?
Znači nema. Da znate, sa nama, kad se ulazi u priču, ne postoji privatan interes koji će poljuljati ovo što sam sada rekao i što su vaši predstavnici izneli. Da znate, znači ne postoji. Da li je u pitanju? Biće najverovatnije ponude, biće levo, desno, ali mi ćemo ići u tom cilju da prvenstveno zbrinemo, da počnemo da zbrinjavamo i zapošljavamo bivše Zastavine radnike, ne preko njihovih privatnih agencija i stranaka, kao što su radili, nego preko tranzicionog centra, gde ne treba da daješ čičino i procenat. Ja sam prošli put ovde se iznenadio nekim podacima kad su mi prilazili ljudi i pričaju da su morali da nose u određene stranke, neka mlada deca koja su se zapošljavala, određen novac. To meni kao čoveku nije išlo u glavu, mesečno. Pa što bi ga nosili? Pa to je ucena. Ali i ti ljudi nisu spremni da progovore. I da znate, kad je donešen ovaj zakon, koji se odnosi na javna preduzeća i na sve institucije koje se finansiraju iz budžeta, Veroljub Stevanović je podelio preko 20 rešenja o stalnom zapošljavanju, one koje je vodio na ugovor o delu. Jel tako, Verko? Jesi li dao rešenja za stalnom svojim političkim istomišljenicima? Jesi. Pijaca i ostalo. Imamo sve. Ali, neka rade ljudi. Nemamo ništa ni protiv jednog radnika. Tražimo samo svoje interese. Samo ono što je potpisano da se sprovede u delo. On je lepo rekao predstavnicima udruženja, neka vam pomogne ko hoće. Ali prvo pitanje na vratima je bilo, zvali ste Radišu da pomogne. Pazite, ne znam da li imate informaciju, mnogi od vas nisu čuli sve to, ja sam čovek otvoren, od ljudi nisam naučio da krijem ni jednu jedinu informaciju koja je bitna. Naravno, i ljudi su rekli da, zvali smo, jedini je dao podršku. A što? Zato što sindikati nisu dobro došli, jel nisu? Oni sindikati i sindikalci koji su prodavali radnike i narod nisu dobro došli. To je sasvim u redu. I njima smeta pravljenje solidarnosti. A mi ćemo to im pokazati već u prvom mesecu naredne godine na Svetog Savu. Ako Bog da, bit će ovo puno, a ti, Verko, nisam otvorio neka pitanja namerno danas, znači namerno, neka ostane to za Svetog Savu, da se ne biste ni vi ovde stajali i mrcvarili, onda ćete čuti šokantne neke informacije. Ovo nije nikakva negativna kampanja, nego vreme da položite račune šta ste radili i koliko ste para uzeli. To je bitno. Znači ništa drugo. Svaki građanin grada Kragujevca ima pravo da vam postavi to osnovano pitanje. I ne samo vas, nego i bivšem ministru za privredu gospodinu Bubalu, kome je specijalni sud odredio ponovo mesec dana pritvora, koji je čekao u Kikindi šofere koji su terali specijalizovane mašine i zastave. Čekao ih u Kikindi i ta grupa ljudi preprodavala privatnicima za par stotina hiljada evra po mašini. Sve se zna. Sad će postaviti pitanje odakle Radišini podaci. Radiša Pavlović je gledao sa kim ima posla, nisam hteo da idem u priču ni sa kakvim ljudima koji su bili skloni izdaji i prodaji. U hodu smo se oslobađali svih onih koji su išli na kafu i sok, kako u gradsku vlast, tako i u aktuelnu vlast. Ne može tako. Ako smo sa narodom se okupili, objedinili, stvorili neke ciljeve, neke zahteve, kad tim ciljevima i zahtevima ima da se ide složno, solidarno i odgovorno, bez izdaje i prodaje. Tako mora biti u buduće. Ja se nadam u poštenje, onako koliko ih ja poznajem i šta sam čuo o njima, ja sam se malo i raspitao, nadam se da ćemo sa vašim predstavnicima iz udruženja imati najkorektniju saradnju
i da ćemo vrlo brzo postići zavidne rezultate. Kad kažem zavidne, tek ćete da shvatite do koje mere su vas aktualna gradska vlast, sindikati i Mlađan Dinkić lagali i varali da bi došli na vlast. Pa daj, mislim, kad pričamo o Dinkiću, ja mislim da je suvišno govoriti o njemu kada može čovek da izađe na sve medije i da javno kaže da je lagao celu Srbiju za akcije o 1000 evra da bi pobedio Boris Tadić u kampanji. Ja ne znam ko njemu veruje više. I ne znam, čudim se i zašto gospodin Vučić, koji je nosio neko odelo prugasto na konferencijama za štampu, zašto se ne potegne odgovornost gospodina Dinkića? Sve vreme tranzicije od 2001. godine, kad je naoružan sa grupom iz podzemlja ušao u Narodnu banku, s jedne strane, sa druge strane ušla je pokojna Borka Vučić, ko je šta uzeo od papira, i ključno pitanje, gde su kiparske pare, Mlađo? Opasna, teška lova. Kad smo mi pričali, onda smo za pojedince bili budale, nismo znali šta pričamo, da je Miroslav Mišković sa ekipom ljudi iz prethodne i svih vlasti uspeo 14 milijardi srpskih para, evra, pazite cifru, 14 milijardi. Mira Marković i Marko Milošević 5 milijardi su odneli u Moskvu keša, a Dinkić i ostali od privatizacije nedostaje 6,6 milijardi. Kad smo došli do te cifre, mi smo se bavili i nekim istraživanjem sa stručnim ljudima, tražili smo završni račun privatizacije u Srbiji i nikad ga nismo dobili. Znate što? Pa sve bi se tu videlo. Gde je novac? Kad saberete Miškovića, kad saberete Miru i Marka, kad saberete samo nedostajući novac od privatizacije, znate kolika je cifra u pitanju? 25 milijardi evra. A koliko naša država duguje? Pa manje nego što je samo na 3 računa. Da ne pominjemo druge tajkune, da ne pominjemo od Karića pa nadalje. Ko je kome tu šta davao državno? To će tek vreme da pokaže. I mi se nadamo da će i ovom Kragujevcu i ovom gradu podržavamo borbu protiv korupcije, ali da i ovde zaživi nulta tolerancija. Da se istraži ko je ukrao tolike pare od svih građana Srbije, što bismo mi ispaštali nam nečim pljačkama. Ne pada nam na pamet. A kako ćemo to raditi? Prošli put smo rekli, naši ciljevi i interesi, prvo idemo zamolnim putem, lepo, što kaže naš narod. Kasnije, ako to ne daje rezultate, zna se kako se ostvaruju radnički interesi. Tu nema pogađanja. Ali nikad, shvatite i zapamtite, od mene nećete čuti poziv na nasilje, nećete čuti neku nasilnu akciju, ja sam izričito protiv toga, da znate. I ja ću se truditi da ovako mirnim demonstracijama i protestima, i ako treba odlazak za Beograd, ako se budu stvorili uslovi u finalu, ali to mora da se radi kulturno, mirno, dostojanstveno, jer verujem u Boga, u pravdu i da je ona spora, ali je dostižna. Ja se slažemo. Još jednu stvar, da budete ubeđeni, da nećemo dozvoliti ni jednoj političkoj opciji da prisvoji ni ove zahteve, ni ove proteste. Onaj ko bude pomogao da se realizuju, javno ćemo reći, jel je takav dogovor? Ko je? Znači, ali samo posle realizacije. Nema obećanja. Obećanje, kaže naš narod, zna se šta je. Nema to. Znači, samo oni koji budu odradili bilo šta od ovih zahteva, korak po korak, izaći ćemo javno i reći, nemerljivi doprinos, zasluga za ostvarivanje toga i toga je toga i toga. Je li prihvatljivo to? Samo istinu.
jer smo se uvek i rukovodili istinom i tako će da bude do samog kraja. Da li je prihvatljivo za vas, da ne zaboravite, da jedan ovakav skup ponovo držimo za više od mjesec dana na Svetog Savu iduće godine? Jel može? Jel hoćemo solidarno? Okupimo se prvo kod krsta. Možda nećemo imati potrebe da dolazimo? Možda. Ne znam. Ali, ako bude bilo potrebe isto kao sada, mnogi su, pre nego što smo pošli, čuo sam neke komentare, kažu ljudi što odmah nisu došli pred opštinu. Prvo smo čekali da vidimo brojno stanje ljudi, da budemo iskreni. Jer su ovo vrlo mutna vremena, dobili smo informaciju da su neki sindikati držali ovdje protest pre nas, danas, i da i niko nije hteo da ih podrži. Veoma mala neka grupica samo sindikalaca. To je, znači to je njihov trenutni status. 27. Mi smo to uvek u kontinuitetu održavali u 13 časova, u 1 sat. Jel prihvatljivo? Pričam sve ljude. Da tada izađemo sa još i nekim jasnim stavovima, da znate samo da nismo otišli u petak zato što je bio drugi dan Svetog Nikole na razgovore vezan za zahtjeve iz udruženja, ali ovih narednih dana imat ćemo razgovore na najvišem nivou, nadam se pomeranju sa te mrtve tačke i sa tog statusa u kome vas je držao aktuelni gradonačelnik i bivši ministar financija Mlađan Dinkić. Ja nikada od mene nemojte očekujete da pričam ono što volite, da ono što je lepo za uvo, ovde i kod krsta, i ako dođemo ovde, uvek će morati da se kaže istina. U dolasku ovamo, evo, vaši predstavnici, oni nisu iskusni u obraćanju ovako narodu, dogovaramo se i kažemo. Šta ćemo da kažemo? Samo ono što misliš i ono što znaš da je ispravno. Ne trebaju tu neke pripreme, ako idemo iskreno pred ljude, znači pričaj ono što ti je u glavi, ono što ti srce nalaže i što imaš ovdje. Ne treba tu neke pripreme, ne treba, znači kad imaš čist cilj i ne želiš ni da izdaš ni da prodaš nikoga, radi ono što ti savjest nalaže, najbolje moguće, ali bez nasilja i bez nekih naglih poteza. Da li će biti radikalizacije protesta, to ćemo već vidjeti na Svetog Savu. A radikalizacija u kom smislu? U svakom onom koji se odrađuje u civilizovanom svetu. Znači neće, samo ono što obećam, ne sme da bude nasilja. Sve drugo je dozvoljeno. Probat ćemo da dođemo do cilja. Da li će biti lako? Neće. Da li će i ova vlast, vidjeli ste sindikati već su sve agencije prenele, držali su neki protest tamo kod gradskog doma, prenele su neke agencije, što baš danas? Da li ste se zapitali, što baš danas? I automatski su novinari preneli neke vesti, zato što mi dolazimo pred opštinu, sa nama nema trgovine, nemamo mi o čemu da pričamo osim o ispunjenju zahtjeva. Znači nemamo, da bi umanjili težinu. Vidjeli smo samo 2-3 novinara ovdje. Vidjeli ste, gradska televizija, ta televizija Kragujevac, nije bila prisutna ni kod krsta ni ovdje. Verko, glavni javni servis, ovi iz RTS-a su dobili obaveštenje oko 12 časova, da li će preneti, da li neće, ne znam. Kanal 9 znate ko drži, jedan od gradskih tajkuna, Dragan Jovović. To nema dlaka na jeziku, da, jedan od gradskih tajkuna, gledam u pravu zgradu, onu vela lepo sa staklom, a sećam se kod Male Vage, kad je imao jednu prostoricu, oblepenu tepisonom i 2 te drvene stolice i jedna klupica, jel tako bilo? Istina, ljudi, od istine se ne beži. To što je on alpinista, kapa dole, sportista, kapa dole, ali pravljenje takova i ona gradobitna godina u zastavi koje se ovajdio preko Lojda, sve ima zapisano. I to je za njih strašan problem. Kad neki ljudi posjeduju neke dokaze i dokumentaciju i sad mi trebamo od njima da se klanjamo. Trebamo, kao što je Radoje Domanović opisivao u svojim knjigama, da nećete možda da vam nosimo i decu na žigosanje.
Moja braćo, vi koji držite vlast, vlast je promenljiva kategorija, veroljube. I nadamo se, bio ti gradonačelnik ili ne bio, bez saradnje sa svim organizacijama koje ti možeš da voliš, možeš da ne voliš, to je tvoj problem, ali obavljaš čelnu funkciju u gradu, obavezan si da razgovaraš sa predstavnicima. Ne da li ti se on dopada ili ne dopada, to zadrži za kući. Ti imaš pravo da primaš u privatnu kuću koga hoćeš i koga nećeš. A dok obavljaš funkciju gradonačelnika i sve institucije koje obavljaju te funkcije, u obavezi su da prime svakog građanina koji će da iznese realno probleme i ti problemi da se rešavaju. Tome svi mi težimo i da budemo pred zakonom jednaki, svi jednaki. To je cilj. Ja bih zamolio moje članove, znači Udruženja akcionara Srbije i radničkog otpora, da odavde odu do kancelarije, tamo neću javno odavde sa skupa, jer neke stvari koje se rade po sudovima nisu zgodne za priču sa ovog mesta. Tamo ćemo da vam nešto ispričam i da vam pokažem neku dokumentaciju koju smo dobili iz Vrhovnog suda, nadam se skoroj realizaciji istog. Da konačno i vi dobijete ono što su vaše kolege uzele, razlika u zaradama, to da znate. Znači vi idete gore kod kancelarije, upišite se, jer znate šta smo mi radili? Mi smo naše članove, svaki skup znamo ko su članovi, ko dolazi i uzdali smo se uvek u sebe. Onog momenta kad nam je Veroljub Stevanović uskratio da budemo u prostoriji kod vatrogasnog doma, kad je upala grupa klinaca, kad su nas preko suda isterali i tako dalje, da vam ne pričam dalje, misleći da ćemo da budemo njihova produžena ruka, nismo prihvatili i imamo sopstvenu kancelariju, sopstvene prostorije koje mi plaćamo, ne plaćaju nam ni tajkuni, ni gradska vlast, znači nismo zavisni. I zato nadam se da će ovo uspeti i želim vam sve naše pravoslavne praznike da provedete u miru i veselju sa svojom porodicom, iako nam mnogo šta nedostaje, a makar tih naših najradosnijih praznika da budemo veseli i srećni. I vidimo se na Svetog Savu kod krsta u 1 sat. Hvala najbolje i nadam se toj radničkoj solidarnosti koja će zaživeti. Hvala.